Prethodna godina, ali početak ove, karatistima Karate kluba Raška donosi dosta obaveza. Čak 10 članova našeg kluba imalo je ili ima status reprezentativca. Prethodne godine na dva velika takmičenja na svetskom i balkanskom prvenstvu za kadete, juniore i mlađe seniore, karatisti iz Raške imali su dosta zapažene rezultate. Zadovoljena sam, naravno moglo je mnogo bolje da se odradi, ali imali smo i treme, prvo veće takmičenje i izgubila sam drugo kolo od Francuskinje. Šta je po tebi nedostajalo da možda odeš i dalje, da li ta trema od prvog velikog takmičenja? Pa naravno, trema je bitno uticala i to je glavni razlog. Bila je jaka konkurencija, ali može to mnogo bolje. Izgubila sam u prvom kolu i nadam se da će biti dosta, dosta bolje u Sočiju. Gde si se učestvovala od većih takmičenja prethodne godine? Pa, prethodne godine sam bila na turniru u Baru, tu sam bila, osvojila treće mesto, ali nešto meni možda najznačajnije što je bilo jeste prvenstvo Srbije gde sam uzela prvo mesto. Na početku je krenulo lepo, u Španiji sam prošao tri kola, u četvrtom sam izgubio od Španca. Po mojoj proceni nije bilo baš pravedno suđenje, ali šta je tu je, nadamo se još boljim takmičenjima, još više napretku. Svetsko prvenstvo na Tenerifama, to je do sad bilo jedno od najvećih takmičenja u mojoj karijeri, s obzirom na to da tek sada smo ušli u olimpijske igre. Na svetskom prvenstvu na Tenerifama imao sam nezgodan žreb od samog početka, gde me u prvom kolu već očekivao iskusni Egipćanin, koji je bio jedan od konkurenata za zlato. Taktikom i sa selektorom, u dogovoru sa selektorom odradio sam meč i pobedio sam ga. Kasnije u drugom meču sam radio sa Makedoncem, s kojim sam radio pre toga već dva, tri puta i onako nisam imao neki pozitivan skor. Međutim, sada sam pokazao spremnost na svetskom prvenstvu i dobio sam ga, gde sam u trećem meču kasnije izgubio od Turčina, koji je kasnije bio prvi. Svo četvoro takmičara su kandidati i za sastav reprezentacije za evropsko prvenstvo u Sočiju, koje je na programu u februaru mesecu. Na evropsko idemo u februaru, nadamo se da će nas selektor pozvati i idemo sa najboljim, da najbolje osvojimo rezultate. Pripremam se i nadam se da će to sve dobro proći. Nadamo se da ću biti pozvan za evropsko prvenstvo. Treniramo, radimo redovno, sad se spremamo baš za to, baš smo fokusirani samo na evropsko prvenstvo. Nadam se da ću otići, da ću dobiti poziv selektora, tako da ono što je do mene, ja ću dati svoj maksimum i nadam se pozitivnom rezultatu. Trener Mirko Puzović zadovoljan je rezultatima svojih učenika i naglašava da je sve ovo plod dugogodišnjeg dobrog rada u klubu. Imali smo to zadovoljstvo da su naši takmičari u drugom delu godine, a u prvom delu sezone stvarno postizali izvanredne rezultate. O tome govori 5 medalja sa državnog prvenstva za kadete, juniore i mlađe seniore, srebrna medalja Bogdana Trikoša na državnom prvenstvu za seniore. Takođe govori plasman na svetskom prvenstvu koje je bilo održano Tenerifom u Španiji, gde smo imali dva takmičara koji su ušli u četvrtfinale svetskog prvenstva. Eto, dva puta nam je za malo izmakla medalja, ali smo zadovoljni na kraju kada sve sumiramo. Jednostavno, to je pokazatelj da se ovde dobro radi i da imamo mogućnosti i da imamo talenta za velike dolmete. Sigurni smo da će ovi mladi karatisti nastaviti i u ovoj godini sa odličnim rezultatima, a prva prilika za to biće od 2. do 4. februara u Sočiju, gde će biti održano prvenstvo Evrope za kadete, juniore i mlađe seniore.